I pozdrav i dobrodošli na novu epizodu na Bedlaveru. Danas igramo Survival Games i na nekoj nepoznatoj mapi, nemam pojma. Na ovoj Bedlaveru sad u zadnje vrijeme mape su skroz neke nepoznate, nemam pojma. Rijetko kad bude Survival Games 4 ili Valleyside University ili nemam pojma, tako neka nepoznatija. Tako da idem na spawn jer tamo su, jedino tamo ću naći vjerovatno tier 2 u kojoj ništa neću pokupit. Jel sporo kupim, ne znam, puno su mi hladne ruke, nemam pojma šta se događa u zadnje vrijeme. Ovako navečer uvijek su mi hladne i iako je toplo onako u kući, meni su hladne, nemam pojma šta se događa. I da li ću ja ovdje naći ovaj neki, valjda neki vinograd, wow. Dajte, ja znam zašto su koma neke mape, okej. Okay. Neki lik je iza mene i okej, čuo sam ga da je pao s nekog mjesta. E sad, koji mjesta, pita boga ono. Okej. Dajte na pojmo, oh my god, evo ga lik. Ali ja želim naći neki sword. Okej, ja želim naći neki sword, nemoj me dirat. Nemoj me dirat, oh, molim te, molim te. Našao sam neke stvari, mislim da bi ga mogu ubiti. Mislim da bi ga mogu, okej, oh my god, oh my god to, oh my god to, oh my god to. Okej, idemo ga ubiti, idemo ga ubiti. Lego, lego, lego. Come on, come on, dude. Mislim da me nije vidio. Vidio. Okej, el. El, brate! Tri kritikala, ez. Okej, ovo mi ne treba ništa od ovoga. Znači, evo, iz prvog pokušaja snimam. Malo prije sam isto pokušao snimit, pa mi neko pozvonio na vrata. I omeo me, pa nisam mogao. To jest, došao sam u deathmatch i samo jedan put. Trrr. I neko je pozvonio i ja sam se morao ustati da otvorim vrata da vidim ko je. I mi smo fucking full leader i ne znam kak je ovaj lik tu. Sad ćemo ga vidjeti, sad ćemo ga vidjeti. Okej, vidi, ovo nije luto, kako stir, trdiran dječku. Te, gdje si? Okej, on je tamo izašao, a nije izašao, okej. Ja znam zašto su koma mape na ovom sad Bedlaveru, nemam pojma. Zato što nema više votanja za mape i... Ovo lik je stekovani 10 puta, a nije, bog te. Mene se učinilo da je lik... Oh my god, okej. Učinilo mi se da je lik full gold. Zbog... Neš jebat, neš jebat, neš jebat. To znao sad, to mogu ubit, bitch. Okej, mogu se malo smiriti, ovaj epizod, nemam pojma šta se događa. Ja sam gold 2. I još mi 200 podova fali da budem gold 1. I onda ćemo na... Ja ne znam šta onda ide, ja mislim, nemam pojma, valjda diamond ili emerald. Nemoj ti meni vamo dolaziti, ja nemam nikakve bolje stvari, tako da. Joj, ako ti dam neki kombo, to bilo super, ali imam, mogu bi craftat FNS, ali bi me stigo lik, tako da. Okej, tu je ovaj shit. Trebao bi se ja ići fightat s ovim likom, ali tak mi se nekak ne da i, ajde dođi vam, ajde, aktivali, op. Što je to bilo ono prvo, ne znam. Pa kako si me ubio, ja ne mogu vjerovat. Ajde, idi u kurac. Oh my god, vidi mape. Oh my god, yes. Oh my god, Alaskan Village. Oh my god, nisam igrao na ovoj mapi, zaplakaću. Jao. Jao. Jao, Ruto. Okej, igramo na mapi Alaskan Village i... Nemam pojma, ovo će vjerovatno biti neka... failovana epizoda, nemam pojma. Pošto želim ono isto staviti u video, nemam pojma ono prošlu partiju, ne znam. Okej, molim te mi daj nešto pametno, okej, barem smo ovo uzeli, nemoj me odmah ubiti, želim vidjeti svoju rutu. Ako ne, ići ću u spectator mod i vjerovatno će me sad ovaj lik ganjati cijelo vrijeme. Okej, molim te uzmi tu, okej, uzeo si nešto, uzmi to, bježi tam. Okej, mogu bi ovo tu isto lutati i tako to. Jeboti vater mater. A znate vi ljudi kako se kaže, bit će bolje sljedeći put. Oh my god, vid mape, to. Zone 85. Zaželio sam se ovih novih mapa, tj. Ne novih mapa, nek starih mapa, oni koje svi jebeno znaju. Yes, to. Okej. Danas sam malo, ne znam šta mi je.
Ovaj, trebao bi opet popit vode, ali ne stignem, to jest, ajde uzet ću. Taman! Taman, idemo na rutu, tamo ćemo vest, neđe, ćemo naći, ne znam. Ja mislim da to nije ta ruta, ili je? Okej, je, okej. Ne znam što mi ovako love FPS, neće što imam 40, what the fuck, 40 FPS, jesi ti normalan, brat? Okej, ovaj lik je sad uzao sword, vjerovatno, ili neki kurac, neku sjekuru, nemam pojma. I morat ćemo ovdje uzeti sword i morat ćemo ga... Šta je ovo bilo? Okej, morat ćemo ga jebat. Odimamo, da ti zabijem fishing rod u guž. Ne znam šta mi je tako low FPS, imam 50, what the fuck, brate. Okej, ajde, ti meni umri, samo mi umri, ja ću te ubiti ovako i onako i onako i ovako. What the fuck? Šta je sa FPS-om? What the fuck? Sad si se vratio na 169. 169, minus to je jako jedna zanimljiva brojka. Okej, to nice, brat, nice, nismo. Ok, dva irona smo našli, jedno čest. Okej, ja nemam od čega regena, tako da moram ići naći neku hranu. Tu su dvojca! Trojica, izlazvan, idemo negdje u kurac. Okej, Isuse bože, ja imam 2, 3, koliko ima srca, nemam pojma, 5,5, 6. Pa kako si mi taj hit dao? Lik je sad zato što mene ubio dobio Emerald 3, jesam jes gubio pointove, nisam, nice. Jebote, ali šta je ovo? Ja ne znam zašto se ja uopće okrenuo da idem na njega, a... Mislio sam ga pogoditi, ali mi je otišao tamo miš negdje. Nemam pojma šta se dogodilo. Okej. Imam neke ispade tu, nemam pojma šta se događa. Malo sam po stresom zato što... Oh my god, Alaskan Village! Okej, pogriješio sam kad sam rekao da su neke bullshit mape u zadnje vrijeme. Mislim da se popravlja. Što je fina ova voda, bajma, mislim da sam čašu polomio. Okej, opet smo na mapi Alaskan Village i ja ovo snimam epizodu koda live streamam, jebote. I sad idemo odmah tamo na north, jel je, north west, krenuli su već, batale, pa kasniji, brate. Okej, samo da meni ne frame, ali mene me lik ubio malo zato što, ne znam, nisam bio spreman i ne znam ni kako mi onaj prvi hit uvatio, znači... Sa 2 metra me lupio, mislim to je realno, ali nije. Okej, da vidimo, tu ima jedna, ja sjećam, tu ima double tirvica, ne double tirvica, nego tirvica, konju ja, no a šta to pričaš, jebete pasma. Okej, sad ću vam uzeti brzo sword i otići na onu iza što sam sad upravo, okej. Pa ja sam pro, ja čitam misli šta ću dobiti često ima. Samo što meni frame dropa, ja ne znam više šta da radim sa... Sa kompjuterom i šta da uopće isključim, šta da uključim da bude, da mi ne frame draje dropa i ne znam više ni pričat, okej, C, nice, brat, ja ne znam šta da pričam, ne znam, okej, stav mi frame, jebem ti mater FPS-u, sad ćete staviti, znaš šta će sad napraviti? Na 2 stavit čanka, jebem ti mater, jo, kako mi ide na živ, jo, Isuse bože, Isuse bože kompjuter, Isuse bože fraps, Isuse bože bog te. Daj mi nešto poznato, mislim nešto što mi treba, a ne ovo nešto što mi ne treba, ne treba. E sad ćemo morati ubiti ovog lika jer... Ući! Oj! Odi! Umri! Pa gdje hoš umrijet? Umri! Oh my god, svršću. Oh my god, jedno srce. Ok, mir, igra na 2 čanka, ne vidim nikog. Da, F3+, A je zabranjeno, tako da shit. Ok, tamo lik leži, ja sam mislio da me neko lovi jebote. Ok, on je imao ovaj sr... Dobro, došao sam na clean up, ali koga jebe? Bitno da smo mi njega ubili. Pa nije tako, pa je. Okej, 4 srca imamo, nemam pojma što se događa. Okej, tu nam je jedan lika.
Meni frejma, et, realno mi frejma, 50 FPS. Ja ne znam šta da ja radim, ljudi. Ja ne znam šta da ja radim sa kompjuterom. Evo, majke mi moje. Ja ne znam stvarno šta da radim. Onako, ostavim si 40 GB, onako. Ma ne znam, moram brat, ja rušit više taj. Sve rušit. Ja nemam fishing rod i to je jebeno, brate, jer ne mogu mu ništa bez fishing roda. A on je, koliko ja vidim, iron sword, jel je? Jason Petorak. Petorak, odi vamo, evo. Odi vamo, dušice. Dušice, ćeš me raspuknuti. Okej, okay, ti ste kovani od mene. Iron sword, oh my fruku, čuku, nuku. I, znaš šta je, odi vam. Okej, molim te, neki to. To, kombo, okej. Okay. Okej, okay, imamo ga. Kako mu nisam taj hit opalio? Jebo ga ja, odivamo sad. E, doćeš ti meni. To, oh my god, kako sam ga ubio sa 6.5, ne, tako negdje, okej. Nice, 4. Oh, nice, tako se može ipak promijeniti. Armor, nice, brate, mi smo stekvani, bro. Ja bavo nekak trebao za... Ovid možeš se po snijeg zapaliti. Okej, okay, ja imam još jedan FPS. FPS, wow. Taj da me ne zanima ovaj, da. Idemo kraftat iron sworded i ne znam, ovdje tu vam pobacu neke stvari, imamo još irona. I napona idemo, ja sam dobio danas dar govora, koliko ja vidim. Okej. Okay. Uj, hrane, brate, treba to. Odivam, tako, brat, bravo. Izgleda ovo neće biti filovan i ovaj recording, tako da ne znam stvarno si u sebi, ono nemam pojma. Idemo mi kraftat iron sword, učest imamo iron sword, jesam i ja spesoš, ono mislim si u sebi, ono je. What the freaking chicken, šta je ovo? What the, šta? šta je ovo, nemam pojma, ono. Okej, nemam ni strele za kraftat, to je strela za kraftat, to je flinta, nemam, fali mi flinta. Okej, okay, idemo na spawn, ne znam spawn edis, okej, okay. Nisam ozbiljan, a mislim da je to čak i dobro u ovom videu, zato što, ne znam, malo sam zajeban danas, ne znam šta se događa, malo pričam gluposti, a nemam pojma. Okej, okay, idemo na spawn, nemam pojma, de, aj treba mi flinta, hoću strela još. Daj mi flint. Uj, ja sam pisao da neko hoda do meni. Okej, okay, ajde, jel ima nekog tu ili ću nekog razbit, ono. Okej, okay, i još 6 igrača, ja nam pojma igram na 2 čanka što mrzim, inače. Okej, what the hell. Čavo. Okej, treba mi flint. Oh my god, fa. Daj mi flint mi treba, znam tu jednu tirvicu, jel to ovdje? Ljudi, ide deathmatch, ja ne znam jel to dobra ili loša ili dobra stvar. Ja mislim da sam ja sad vam zaglavio. Okej, nisam, mislim da sam, okej. Ja ne znam, ljudi, ide deathmatch, deathmatchario, nemam pojma šta ćemo napraviti. Gdje mi ljudi moji napišite na komentar ovog videa. Da li bi vi voljeli još ovog Sural Gamesa, pošto sam se ja totalno zaželio i pošto je ovo sad FOV, ne FOV nego FFA. Sural Games, ja mislim da ovi tu liku ne bi trebali imati, tako da ima 4 igrača i možda čak i smo nismo, ono. Oni imamo, nemam FN, ovaj fishing rod i mislim da će me ovaj sprksnut, neće me rasprsnut. Okej, odi vam. Uj, pa dobar sam ja i bez fishing roda, brate, uj, pa kako si mi ti došao, ja te nisam vidio. Okej, okay, ja sam pogodio ovog lika i ne znam šta zaračun. Okej, okay, ajmo da vidimo šta ti možeš, ajde pješi. Oh my god, nemojte oba dvojica na mene ići, ja se vas bojim malo. Okej, okay, imam gaple. Okej, i nemam flinta za kraftan još, ja ne fenesit ćeš, ne nismo. Daj, nemoj ići na mene. Nemoj se na mene, ja sam dobar čovjek. Okej, ovaj se zapalio tako da ćemo ga razbiti. Hoj! Okej, idemo na ovog. Neće biti kurac. Ajmo. Mjesto kukajca, ja kažem kurac. Sam si usa... Oj! Dobre!
O debi od mene tamo, ja... Ne, ja više strela, fucking hell. Okej, okay, ja mislim da mi ovo možemo. Mislim da možemo. Ljudi moji. Ne, mislim da možemo. Okej, okay, nemam strela, fuck. Da, nemoj mi sad samo boost pamat. Oh my god, ne. Boost pamat će me, o ne. F3, B, okej. Okay. Ne, nisam stisao. Fuck, imam dva srca. Oh my god. Ne. Oh my god. Ubit će me. Mrtav sam. Ljudi, dođite mi na sprovod. Ljudi moji, ja sam mrtav. Mrtav čovjek. Oh my god, srce mi kuca ko ludo. Oh my god, GG. L sam trebao napisat pa da popušem u jute. Oh my god. Koji YOLO. Oh my god, koji L, brate. Oh. Ljudi moji, nadam se da ste uživali u epizodi, ja se nadam da nisam toliko puno smaru stvarno. Oh my god. Eto ljudi, nadam se da ste uživali, probati neki 100 lajkova, koliko možemo 100 lajkova, tu negdje. Stalo mi nešto frame drop, pa nemam pojma šta da više radim, moram nešto da jebat sa kompjuterom. I eto ljudi, vidimo se sljedeće epizode, ako ste uživali ostavite like i vidimo se sljedeće, pozdrav.